Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost, zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, dočekali smo te iz Moskve kao ozebo sunce, jer ti kad dođeš, znači mere popuštaju. Malo... Vi ste krizni štab sam protiv svih. Evo, mi vam pomažemo koliko god možemo sa idejom da živimo. Evo, ti si došao, odmah si otišao na sednicu kriznog štaba. Bilo je zaključavanje, evo, to je i produženo. Međutim, nisu neki rezultati, očigledno da su to bile preslikane mere iz Nemačke, iz Beča, iz Francuske. Mnoge zemlje su sa vakcinacijom ostvarile bolje rezultate. Pa mi smo, kao što znate, od juče zemlja koja je i po broju vakcinisanih prva u Evropi, ne samo po broju revakcinisanih. To znači da zaista imamo sjajne rezultate. I ono čemu ja stalno govorim, to je da mi možemo kao zemlje da se merimo samo sa zemljama koje su uspešne kao mi u vakcinaciji i revakcinaciji. U Evropi su to samo Izrael i Velika Britanija. U Sjedinjene Države, naravno, u svetu i neke druge zemlje. Bahrein, recimo, zatim Emirati i tako dalje. Na tome naše mere moraju da budu specifične i moraju da budu usklađene sa našom situacijom. To znači da mi imamo najveći broj vakcinisanih i revakcinisanih. I zato mi je zaista nevjerojatno da mi prepisujemo mere od zemalja koji su neuspešniji od nas. Kako god to nekom zvučalo paradoksalno ili ne, ali Nemačka je neuspešnija od Srbije kad je u pitanju u borbi protiv COVID-19. I po broju zaraženih i po broju vakcinisanih. I Francuska, i Austrija, i Češka, i Italija, i neke druge zemlje koji su razvijenije od nas. Prema tome, mi treba da imamo svoje mere koje su specifične, jer mi smo, zahvaljujući predsedniku Vučiću i tome što je predsednik Vučić obezbedio dovoljno vakcina za Srbiju, prvi put u istoriji u prilici da namećemo standarde i da kreiramo neke svetske politike da se drugi ugledaju na nas. Nismo mi u istoriji bili tako često, skoro ne, nismo bili često, nego nikada nismo bili tako sigurni. Ni u čemu. Ni u čemu. Ni u čemu. Pa čak, znači, prema tome, to je nešto što je, to je naša prednost. Zato naše mere, koje naravno moraju da postoje, znači mere zaštite, nošenja maski, socijalne distance, svega onoga što se traži, moraju da budu usklađene sa našom situacijom. A ne da prepisujemo mere od drugih koji su, kažem, neuspešni. Evo te Nemačko. Juče su najavili da će ući u peti mesec zatvaranja. A šta se dogodilo? Imaju i također konstantan rast broja zaraženih. A gdje se ljudi zaraze ako nema restorana, kafića, tamo? Pa zaraze se kod kuće. Zato što pet meseci ne mogu da se druže. Mere i zaštite često u kafićima i restoranima bolje nego u kući. Ja sam o tome stalno govorio i na tome sam insistirao. Znači, poštujemo, zaista niko ne dovodi u pitanje poštovanje mera u smislu. Tačno određen broj stolova, socijalna distanca, nošenje maski, sve one mere koje mora da se primenjuju u kuhinjama. Znači, sve to se ne dovodi u pitanje. U Beogradu je svako ko je prekršio meru, organizovao žurku, bilo više ljudi, da smo mi za to saznali, kao naša gradska inspekcija ili komunalna milicija, ta žurka je prekinuta. Ne kažem da smo svaku prekinuli, možda nismo znali za svaku, ali za svaku čak imamo posebnu jednu grupu u komunalnoj policiji, koja se samo bavi praćenjem društvenih mreža, da vidi gde se eventualno održavaju žurke. I to je nešto čime se mi bavimo. Ja zaista mislim da ljudi koji to rade treba da odgovaraju i krivično, jer zaista oni dovode opasnost druge ljude. Ali bolje je da ljudi sede u restoranima gde su pod kontrolom, u smislu da može da uđe komunalna milicija, da može da uđe inspekcija, da proveri šta se dešava, nego da sede kod kuća gde nisu sigurno pod kontrolom, gde jednostavno prvo ne možete da uđete bez sudskog naloga, a drugo, niko kod kuće ne nosi masku. I to svi znamo. Na tome to je... Ali sad je vreme kućnih žurki. Ljudi odlaze u okolinu Beograda. Ne, to je bila posledica zatvaranja restorana. To se znalo da će se dogoditi. Jer jednostavno ljudi su socijalna bića i nemoguće posle godinu dana, jako, ja kažem, ja to ne mogu da opravdam. Zaista, ali jako to niko ne može da opravda, ali jasno da se to događa. I zato mi je drago i prosto sam zahvalan premijerki što su prihvatili naš predlog da se od danas otvori sve izuzev restorana i tržnih centara. Ponovo, znači, će raditi i frizeri, i pedikiri, i male zanatlije, obućari. Evo, ljudi se žale, farbare, stovarišta. Tako je. Ko je to sve zatvorio? To je van mozga. Pa bilo je nelogično da radi... To ljudi ne ulaze jedan čovek tokom čitavog dana. Bilo je nelogično da radi Maxi, a da ne radi stovarište građanskog materijala. Koji, inače, uglavnom, kad znate kako izgleda stovarišta, većina tog materijala je na otvoren. I ne samo da je na otvoren, tako je na velikoj površini. Tako, i sad jedan čovek da kupi cigla i ne može da kupi cigla, može, znači, bilo je nelogično. Kao što ja mislim da je nelogično da rade kladionice od danas, da ne rade kafići. Jer više ljudi vam prođe kroz kladionice, više ljudi prođe kroz kladionice. I zagušljivije u kladionicama i nema zaštite. Ali, zahvalan sam premijerki Brnabić na ogromnom naporu koju je uložila da nađe meru između
nas koji se zalažemo za rad ekonomije i medicinskog dela kriznog štaba, ja moram da kažem, ja njih potpuno razumem. Oni su lekari koji ovu krizu posmatruju samo sa zdravstvenog aspekta. Naravno. Oni se na kraju kraja nalaze na prvoj liniji borbe. I ne mogu da kažem da, oni žele loša, što više. Oni žele najbolje i žele da zaista da izađemo na kraj sa ovim virusom. A moramo naći prave odgovore na... Samo što ova kriza nije samo zdravstvena. Nije ovo grip koji traje 15 dana. Ova kriza je i ekonomska, i društvena, i zdravstvena. Kako si ti doživao kolo pored spomenika? Kao poraz. Kao poraz svih nas. Jer to kolo je zaista bio dokaz da neki ljudi ne razumeju da se nalazimo. A neki kažu možda i bolje što je igrao kolo nego da su razbijali Beograd, kao što su razbijali Evropu. To je poraz svih nas i to je na neki način kao ruganje lekarima i ruganje svim onima koji se bore protiv korone. Jer ovo je jasno kršenje epidemioloških mera. Kao što ste imali juče jedan performans ispred Skupštine da je takođe bilo kršenja mera. Samo taj performans neće niko osuditi, a ovo će da osude svi. Ali to je za mene isto. Treba osuditi i ovaj događaj i svaki drugi događaj da ima ljudi više nego što je dozvoljeno, a znate koliko je dozvoljeno po odluci kriznog štaba. Prema tome, to je poraz za sve nas i ko zna koliko će ovih ljudi biti zaraženo. To ne smije da se događa. Ali s druge strane, kažem, zahvalam se premijerki na tome što je prihvatila naše argumente. Ona je zaista se žena puno trudi, trudi se da napravi kompromis. Ona vodi taj štab, na kraju kraja na nju je najveća odgovornost. Biće tokom nedelje još jedna sednica, verovatno sreda ili četvrtak. Tada ćemo staviti na sto i otvaranje restorana i tržnih centara pod određenim uslovima. Ja sam siguran da ćemo na neki način i tu napraviti pomak i vratiti se na one mere koje smo imali do prošle srede, koje samo trebalo da poštujemo. Jer stav moj i stav grada Beograda, poštujemo striktno postojeće mere, kažnjavajmo sve one koji krše mere organizacijom žurki, ovakvih kao što su kola i takve stvari, i ubrzana vakcinacija. Ali tebi su napadali što si prvi izneo ideju da ljudi koji su vakcinisani, revakcinisani, koji imaju antitela, treba da budu favorizovani i ne može niko više ništa da im zabrani, jer ako budemo vakcinisani, to je jedini način da se spreči širenje korona. Ja sam čuo te napade, recimo, čak je reagovao zaštitni građana, ne znam uopšte gde se on našao prozvanim. Ima puno stvari gde može da štiti prava građana, a ne da traži stvari u kojima zaista nema šta da kaže. Ali dobro, svako im bira, svako izgleda traži svoje mesto u medijima. Po onome što je zanimljivo. Ja nikada nisam rekao da ljudi koji nisu vakcinisani treba da budu na bilo koji način diskriminisani. Samo sam rekao da ako se ne vakcinišete, a nemate za to zdravstveni razlog, u smislu da vam je zabranjeno od strane lekara, u tom slučaju pristajete da imate nekakve otežane procedure u društvu. I kada sutra bude Grčka rekla da svi koji su vakcinisani mogu da uđu u Grčku bez ikakvih problema, a oni koji nisu vakcinisani morat će da rade PCR test, je li to diskriminacija? Ne. Evo je samo Grčka rekla, vi ste sebe zaštitili, oni koji su sebe zaštitili mogu da uđu bez ikakvih problema, oni koji nisu sebe zaštitili morat će da idu na dodatnu proveru. Kada sutra zdravstveno osiguranje širom sveta budu rekla, budite sigurni da će se to dogoditi, ko se revakcinisao imaće nižu premiju osiguranja od onih koji se nisu vakcinisali, zato što oni koji se nisu vakcinisali su u većem riziku. Da li je to diskriminacija? Nije. Da se sećate, kad je bilo sukoba u Turskoj navijača, pa je UEFA donela odluku i Turski savez da samo žene i deca mogu na stadion. Znači, muškarci nisu mogli da uđe na stadion. Pa to nisu ti svi muškarci huligani. Pa to diskriminacija? Pa nije diskriminacija. To je odluka koju imate pravo da donesete. Na tome, ono što ja očekujem, ja zaista mislim da, s obzirom da ćemo imati do kraja ove nedelje 1.000.000 revakcinisanih, ja zaista mislim da je neophodno da nađemo način da ti ljudi počnu normalno da žive. I da oni koji su revakcinisani, imamo na kraju primere Izraela. Imate koncerte za revakcinisani, da su revakcinisani pušteni, da dolaze na sportske događaje. I oni su se ljudi zaštitili. Videli smo juče u Holandiji koncert za 1.500 ljudi koji su bili samo oni sa negativnim PCR testom ili oni koji su revakcinisani. Dakle, to je bio jedan od... da kažemo, jedna vrsta i nagrade i podstrek i za vakcinaciju i za revakcinaciju. I da je to ono čemu smo mi govorili sa vama još pre dve nedelje, da ne treba raditi kampanju zatvaranja svega, nego naprotiv masovne vakcinacije, da je to jedan od izlaza i jedan najbolji način. Kampanja masovne vakcinacije, videli ste da je grad Beograd uradio spotove, videli ste da je pre neki dan Vladika Stefan, nadam se da imate taj spot, Vladika Stefan snimio spot i to je zahvalan samo na tome. I to je uradio grad Beograd.
Iako moram da kažem, to nije posao grada Beograda. To bio posao nekih drugih institucija. Kao što se grad Beograd je prednjač u Srbiji po vakcinaciji. Evo ja ću vam sad reći najnovije podatke koje sam dobio pred ulazak ovde. Znači, u Beogradu do juče vakcinisano 409.753 žena i muškaraca. To je ukupno 29,12% punoletne populacije. Znači, mi se približavamo trećini revakcinisane punoletne populacije grada Beograda. Revakcinisano je do juče 256.700, što je, verovali ne, 18,24% punoletne populacije. Sada će taj broj revakcinisanih brzo da raste, jer nama dolazi tokom ove nedelje nekoliko dana sa velikim revakcinacijama, u smislu broja ljudi, pošto je tada dosta ljudi vakcinisano, tako da sam ja siguran da ćemo mi izaći veoma brzo na 25%, na četvrtinu građanki i građana Beograda koji su revakcinisani. Ti ljudi posle 15 dana stiču imunitet. Neki su već stekli, jer su neki od ovih već prošle 15 dana, a neki će steći. U populaciji između 65 i 74 godine, čime sam ja, ta populacija nam je posebno važna, kao i populacija preko 75 godina, vakcinisano je, verovali ili ne, 58,22% ljudi. To znači od 1000 građanki i građana koji su starosti između 65 i 74 godine, mi smo vakcinisali 588. To je veliki uspeh. I nastavljamo sa vakcinacijom po selima, a to radimo, imamo 52 mobilne ekipe koje obilaze sela, vakcinišemo dnevno po 1000, 1200, 1300 ljudi. Ta vakcinacija se pokazala veoma uspešnom, zato što očigledno svi ljudi, pogotovo u nekim manjim sredinama, ne koriste internet i nisu familijarni da se prijave preko e-uprave. Recimo, u jednom selu smo imali, ja mislim, 197 vakcinisanih, od toga je, verovali ne, dvoje bilo prijavljeno na e-upravu. Ali kada smo došli u selo, su ljudi videli da mogu da se vakcinišu, oni su došli vakcinisati. Znači, oni ljudi žele, samo treba da im se pruži prilika. Ne mogu da stignu, ne žele da uđu u prevoz, plaše se da se ne zaraze, ne znam, ili imaju obaveza na selu, znate kako je na selu. Evo, čuli smo i zbog Stokije. Da će dobiti koronu. Da je veliki problem bio da je čovek rekao da bih otišao u grad da se vakcinišem, ja imam ceo dan gde ne znaš šta radim sa stokom, ko će da je podmiri, ko će da je... A ovde mi je bilo za 10 minuta. I toga je zaista bilo i treba da razumemo te ljude. Da li smo dobro razumeli da je Hala 3 Beogradskog sajma otvoren i punkt za sve one koji žele se vakcinišu, koji se nisu prijavili, koji čak nisu dobili pozivi da se tu mogu vakcinisati AstraZeneca? Jeste, to je i danas ćemo biti mogućnost. Znači, svi koji se nisu prijavili, nisu dobili poziv, mogu da dođu danas slobodno na Halu 3 Beogradskog sajma da se vakcinišu vakcinom AstraZeneca. To ćemo raditi do četvrtka. Samo što ćemo svaki dan... Evo saopštenje Evropske unije da je AstraZeneca efikasna vakcina, očigledno da se radilo o politici. Znate šta je razlog? Zbog Brexita su pokušali da mi... Pa ne samo Brexit, nego AstraZeneca košta nešto 2-3 evra. Oni su doneli odluku da ne zarađuju na vakcini. I od početka su to saopštili. I onda oni koji prodaju vakcinu za 15-20 evra, koliko prodaju? 3-4, svima zavisi. Oni naravno napadaju oni koji prodaju za koliko 2-3, koliko košta evra, daj si kako je kupiti. Kao što su na udaru i lekovi koji su jeftini. Prema tome, to je razlog napada. I naravno da oni koji su napravili, ne znam, milijarde na vakcinama, ovi veliki proizvođači, naravno da napadaju onu vakcinu koja je jeftini. AstraZeneca je odlična vakcina. Ne samo da je odlična, već posle prve doze ona daje maltene bez revakcinacije stiče imunitet. Ali nema potrebe ja o tome da pričam. Nažalost, ja bih više volao da vidim lekare da o tome pričaju. Da više pričaju o tome kakva je vakcina AstraZeneca. A ne da pričamo mi koji se bavimo ekonomijom i politikom, jer zašto bih ja pričao, zašto bi ljudi meni verovali ili vama? Treba da čujemo lekare koji treba da kažu kakva je AstraZeneca vakcina i kakve su druge vakcine, jer svaka vakcina je dobra. A ovako, umjesto toga se nama svaki sastanak kriznog štaba svodi na to da li ćemo nešto da zatvorimo. To je očigledno jedna mera o kojoj mi pričamo. Znači, vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. To je put da izađemo iz krize. Rusi imaju svoju vakcinu, najavljuju još dve ili tri. Imali su u početku problem sa vakcinacijom. Jedva 2% stanovništva se vakcinisalo. Međutim, sada su otvorili sve, ali su krenuli na masovno vakcinisanje. Šta si ti vidio tamo? Kako da damo izgleda? U Moskvi se radi. Znači, rade restorani, rade klubovi, rade kafići, pozorišta, sve najnormalnije radi. Oni zaista vakcinišu masovno. Recimo, na metrostanicama imate punktove za vakcinaciju, izađete iz metrostanicama kao je mali šator, piše ogromnim slovima besplatna vakcinacija, to je očigledno važno i tu možete da se vakcinišete. Ne znam da li rade registraciju, nisam to gledao, ali pretpostavljam da da.
onda posle toga, recimo, u svakom tržnom centru imate punkt za vakcinaciju. Ili je to neki prazan lokal. Kad uđeš u hotel, tamo piše da su svi vakcinisani. Tako, da su vakcinisani u restoranima, piše da je osoblje vakcinisano. Znači, oni su se opredelili da sve rade, a s druge strane da idu na vakcinaciju i moram da kažem, imaju dosta visoke kazne. Rekli su mi da ukoliko u restoranu nađu određen broj ljudi koji je veći od propisanog, da su kazne ne znam koliko hiljada dolara. I to su zaista drastične kazne. Kao što postoje kazne i za samu nenošenje maske u metrou i tako dalje. Nije baš ono drastično kao na skrivene kamere što jutro spustali. U kafićima, restoranima... Da, pustimo ponovo snimak. Da, pustit ćemo snimak. Samo da ljudi znaju da je to skrivena kamera. Jeste, to je ruska skrivena kamera, ali to je samo prikaz kako može. Ilustracija. Ali moram da vas pitam, rekli ste da u kafićima, restoranima stoji da je osoblje vakcinisano. Tako je. Da se tamo govori o diskriminaciji. Ne. Zašto to nije diskriminacija? Naravno da se ne govori o diskriminaciji, zato što ako imate vakcinu kao civilizacijsko dostignuće, naravno da ljudi, da na taj način ulivate sigurnost kod ljudi. I mi smo inače da znate, ja se bavim tim zajedno sa Privrednom komorom, da naše hoteli u Beogradu dobiju sertifikat da su svi koji rade u njima vakcinisani, kako bismo sutra, kada počnu da dolaze turisti, kad se budemo otvorili, a siguran sam će se u jednom trenutku otvoriti za revakcinisane, normalno ako neko revakcinisan da dođe iz druge zemlje kod nas, da i ti ljudi koji dolaze znaju da dolaze na sigurno i da će to biti jedna velika naša prednost. I na tome radim. Pošto se mi, ja spremam i Beograd se sprema za vreme koje ćemo moći živeti posle epidemije, jer mi moramo brzo da vratimo turizam na nivo koji smo imali 2019. godine. A 2019. godine smo zaradili preko milijardu evra od turizma. I to, znači, i da ponovo počnu ljudi da rade u turizmu, u event industriji, da rade u različitim oblastima. Mi pripremamo, da znate, sa Privrednom komorom i sa Gradskim zavodom javno zdravlje, čitav niz predloga kako mogu da se održavaju događaji, kako mogu da se održavaju venčanja, kako mogu kongresi da se održavaju, pod kojim uslovima. To radimo zajedno sa Gradskim zavodom za javno zdravlje. Ja ću brzo izaći pred krizni štab sa tim predlozima. Jer treba da omogućimo da oni pod određenim uslovima počnu da rade. Razumemo, ne može to veliki broj ljudi, ali može neki manji broj ljudi. Mora da postoje razmak, ali ajmo da se polako vraćamo normalnom životu. Jer to je, kako kažem, moja, ja ću na tome insistirati, naravno, spoštovanje svih epidemioloških mera i verujte mi, moj posao je da se borim za Beograđanke i Beograđane, ja to radim, još što me ne interesuje cena, ne interesuje da li sam u manjini, da li sam u većini, da li je to popularno, nije popularno, ja mislim da je ovo što radim dobro za grad, jer mi trebamo, svi želimo da se vratimo u normalnom životu. Ako se već ovako vakcinišemo, da ne možemo da imamo iste mere kao oni koji se ne vakcinišu. Dok si bio u Moskvi, počeli su ponovo napadi na tebe. Zašto je ruski vajar koji je radio spomenik Stefanu Nemanji dobio posao da napravi park ispred Marine Dorćov? To je jedan veliki objekat koji se sprema, možda najlepši deo Beograda. Pa da vam kažem, i to su me napali oni koji su dodelili tamo na Tašmajdanu da Azerbejdžanci bez konkursa urade park i da se postavi Alijevu spomenik. I ovdje Žabajevu jedan spomenik. Ja ne kažem ništa, ne kažem da li je bilo potrebe ili nije bilo potrebe. E onda oni koji tad nisu raspisivali konkurs, sad su se setili da pričaju o konkursu. Ne, oni su dali da se rekonstruiše Tašmajdanski park, ali da... Da plate Azerbejdžanci, a da se podigne spomenik Gajderu Alijevu. A inače to su bile pare koje Beograd mogao da plati bez ikakve probleme. Nisu to neke ogromne pare? Naravno, nikakve pare. To je Beograd čak i u vreme... Niti je to bila neka velika rekonstrukcija. Čak i u vreme bivšeg gradonačelnika Đilasa, koji kaže kad je budžet bio mnogo manje, mogu da plati bez ikakve probleme. Ne ulazim u to. A hvala Azerbejdžancima što su dali makar 1 euro, ali i tada su to takođe uradili bez konkursa. Ne znam da li se sećate, pa napadali su Rukavišnikova zato što je dobio Stefana Nemanju na konkursu. Znači, njima ne smeta... Ni na konkursu, ni bez konkursa. Kako, njima smeta samo nešto. Njima smeta to da radi Rukavišnikov. Njima smeta da radi jedan od najboljih svetskih vajara. Jer ako radi jedan od najboljih svetskih vajara u Srbiji, to je dokaz da je Srbija i Beograd uspešni, a to je, kako da kažem, protivno njihovoj politici. Oni žele da mi budemo neuspešni. Tu je razlika između naše politike. Ja zaista mogu da razumem političke razlike, mogu da razumem da ne mislimo isto o svemu, o tome kako treba da se razvija Beograd. To je sve prirodno. A da vi budete protiv razvoja grada, zato što se grad razvija, da napadate Beograd na vodi, koji je najveći projekat infrastrukture, znači najveći projekat koji se dogodio ne samo u ovom delu Evrope, da napadate, da pričate da ne postoji autoput do Čačka, postoji, da pričate da se obilaznica ne završava, da pričate da se ništa ne radi,
da ne vidite 500 fasada koje su radili, da ne vidite rekonstruisano Slavije, rekonstruisan Savski trg, znate na što je ličio Savski trg. Pa pogledajte onaj skver koji je uređen na uglu, tamo nedaleko Savskog trga, Milana Milovanovića, Gavrila Principa, Sarajevske i Admirala Geparta i Balkanske. Samo se prošetajte tim skverom. Znate na što je ono ličilo u njihovo vreme? Jedan zazidani kiosk je bio tu. To je simbol njihove vlasti. I da pričate da to sve ne postoji, da pričate da Karađorđeva nije sređena, nije urađen Savski kej, da pričate o tome da nema novih bulevara, da nema preko 200 kranova u Beogradu. Znači, kako ljudi mogu da veruju nekome, ja to zaista ne mogu da shvatim, kako ljudi mogu da veruju nekome ko priča da ne postoji nešto što postoji. Samo zato što oni to nisu bili u stanju da urade. Ja to ne ulazim, možda nije bilo važno, a možda su imali neke za njih važnije stvari, znači ne optužujem nikoga. Nemojte samo da mi pričate... Koliko imaš ti firme? Koliko imaš računa po egzotičnom? Samo da završim, pa ću vam i to reći. Ali nemojte, molim vas, samo da mi pričate da je Savski trg bio lepši u njihovo vreme. Štajga se zvao. Štajga. Sve ono što nosi ime Štajga. Znači, sećate se na što ono ličilo. Okretnica autobusa, travaji koji prolaze pored same zgrade. Svi su to zaobilazili. Ono, prljavština. Sedaju u taksi i bežali. To ljudi koji su živeli tamo nisu želeli da prođu tu. Meni je puno srce kad dođe na Savski trg, kad mi priđu ljudi koji žive oko i kažu hvala Bogu, ja sam, skoro mi jedna žena prišla, rodila sam se ovde, prvi put imam od zgrade 100 metara da prošetam. Smeju da izađu iz... To je, da vam kažem, to je, znači, i onda vam neko kaže, znate, pa to ništa ne valja. Pa što niste vi bolje uradili? Nemam nikakav problem. Evo da se vratimo na račune, na koliko imaš računa, koliko imaš firmi. Na žalost, i Đilasa, ja uvijek ni jedan račun u inostranstvu, nemam ni firme i dobro je što je donet ovaj zakon o poreklu imovine i zaista treba ispitati imovinu svakog političara i na vlasti i u opoziciji. A to što je Dragan Đilas uradio, moram da vam kažem, ima u opoziciji ljudi koji su protiv nas politički, a koji takođe nemaju račune na stranstvo. I to treba pošteno reći. I to su ljudi koji različito politički misle, ali koji se ne ponašaju kao Dragan Đilas. Za mene je Dragan Đilas politički fenomen. Ja to moram da kažem. Ja izbegavam da pomenjem puno njegovo ime, da ne ispadne, ali tako je kako je. Znači da vi kao državni funkcioner imate firmu koja... Ajde što prodaje sekunde reklamne drugim privatnim televizijima, ovoj televiziji, Pinku, ne znam, Prvoj, nekoj dalje. Nego prodaje reklamne sekunde državnoj televiziji, odnosno javnom servisu čiji je osnivač Narodna skupština, i Studiju B, čiji je osnivač Skupština grada, ista koja je birala Đilasa. Ljudi, pa to je takav da je 1 evro prošao kroz takve transakcije, 1 evro, a ne 600 i ne znam koliko miliona evra. Pa to je sukob kao vrata. Njemu bi u svakoj evropskoj zemlji bilo zabranjeno da se bavi politikom. Da ne pričamo o tome da ste imali takvu kontrolu medija, da jedan političar preko svoje reklamne agencije kontroliše medijski prostor u svim medijima. Pa zamisli da se to desi u Nemačkoj. Pa zamisli da se to dogodi u Francuskoj. Ili da se to dogodi u Americi. Pa njemu bilo zabranjeno da se bavi politikom. I to je nešto što je meni neverovatno. Ja razumem, čovjek želi da se obogati, našao način da se obogati, ovog reda koristi državu, ali ne možete da budete istovremeno političar i da se bavite takvom vrstom posla. I to je nešto što je dokazano. Ne pričamo o tome da hoćete da pričate o tome kako stalno želite nešto dobro Srbiji da doneste, a vamo držite pare na računima na stranstvu i ne plaćate porez Srbiji. Ajde sve ostavimo po strani. A što bre porez ne si plati? Makar porez da je plati u Srbiji. Makar porez, jer on je te pare napravio u Srbiji, njih napravio napolju. Napravio ih je na osnovu monopole, na osnovu državnih funkcija koje ima. I to nije u redu. To nije pošteno prema građanima Srbije. Nije pošteno da iskoristiš situaciju u kojoj si da napraviš tolike pare i da onda odneseš sve napolje i da ne platiš makar porez. Ej, od čega se prave neki vrtići, neki putevi, nešto se sređe. Ej, pa makar da si toliko bio pošten da platiš porez, čoveče. Pa da kažeš, evo, ja sam zaradio, ja sam bio državni funkcioner, bio sam, eto, iskoristio sam priliku, a ja to bar sam platio porez u Srbiji. Ja to ne mogu da razumem. Ja to zaista ne mogu da prihvatim, meni je to neverovatno. I ne samo to, da i dalje mislite da svi ja možete držati lekcije. I dalje mislite, sad on priča, pogledajte kako je izgledala konferencija za štampu, gde on priča o danu posle. Kako će izgledati dan posle kad će doći na vlast? Prvo što uradi, izvređao novinarku Večernjih novosti. Tako će da izgleda dan posle. A tako se ponašao prema medijima dok je bio na vlasti.
A se sećate Slavoljuba Kačarovića, urednika Glasa javnosti, koji otišao u zatvor u vreme Tadića i Đilasa. Tadića, Đilasa, bivšeg režima. Zatvor. I ovih njihovih pomoćnika i po gradu i svuda. U zatvor. Pa da li se sećate, da je list Borba zatvoren? Da je urednica Borba Livera Zekić privođena u policiju na informativni razgovor? Pa da li se sećate da je Dragan Janjić dobio otkaz u politici jer je napravio intervju sa Bogoljubom Karićem? Pa da se sećate da Antonije Kovačić dobio otkaz u Alovu zato što napisao neki tekst onom funkcioneru DS-a? Pa da li imate takav slučaj od 2012. Ja ga ne znam. Ja zaista ne znam ni jedan takav slučaj. E, to se dešavalo u njihovo vreme. To sam i tada niko. Imate izveštaje zaštitnika građana, onog Jankovića, koji kaže u Srbiji vlada sloboda medija. A novinar u zatvor. Da li niste mogli da čujete od Evropske komisije reč o tome? To je nešto, po meni, neverovatno. E tako je, to je bila poruka svima kako će izgledati da dođe novinarka koja ga pita, legitimno pitanje, da li je ona u pravu, nije u pravu, da li ste platili porez u Srbiji? Znači, kad ste javna ličnost, na konferenciji za štampu imate obavezu da odgovorite na svako pitanje. Druga je sad da on njega sreo u restoranu, da je on privatno, pa sad, naravno da ima na to pravo. Na konferenciji za štampu koju ste sazvali, imate pravo da odgovorite, morate odgovoriti na pitanje. Možda kaže, nisam, jesam, njegovo pravo, šta će da kaže? Ne, on nju vređa, kaže, priča kako ona izgleda, da li je glas drhto, da li je bila uzbunjena. To je takav seksizam, to je neverovatno šta je čovjek. I najgore da je napao novinarku da je ona dobila neke pare da vodi kampanju protiv. Jeste, a on inače poznat po tome da nema para. Ali dobro, u svakom slučaju to je neverovatno. To je neverovatno. Pogledajte Vučićeve konferencije za štampu. Imate na svakoj konferenciji za štampu jedno pet besmislenih pitanja ovih raznih režimskih, bivšeg režima medija. Na svakoj odgovori. Iako vidite kad postoji pitanje da je to, kažem, da je to deo političke kampanje. Ne znam, sećate jednog pitanja letos koji su mu postali novinar K1, Ivana Katalović, kaže, dokle ćete više da tolerišete toliko ljudi umira od korona? Mislite ti to pitanje. I na to je Vučić odgovorio. I napadaju Vučića da je kriv za svaku smrt u Srbiji. Tako je. Da je on ubio te ljude. Napadaju ga za svaku stvar u Srbiji i on odgovori na svako pitanje. Da li je ovako, da li je onako, jer zna da mu je to obaveza. A onda dođe ovaj bahati tajkun i kaže, neću da ti odgovorim na pitanje, ti si ružna, ti si ova... Napravili, klupku se odmotava, saznavat ćemo, izgleda, u hodu šta se sve zapravo dešava. Pristižu razni i dokazi, razni papiri, dakle, sve crno na belo, tako da će istina na kraju izaći na videlo, pa ma kakva ona bila. Gospodine Vesić, hvala vam najlepše. Hvala. Hvala na vremenu koji se izvorio da dođete i na borbi da se vrati naš život u normalu. Vidjet ćemo šta će... Evo, večeras rade pozorišta, ponovo rade pozorišta. I nadamo se da će to potrejati. Nije bilo razloga da se pozorišta uopšte. Stvarno nije bilo razloga. Zato što tamo, prvo, svi nose maske, drugo, trećina publike samo ulazi. Znači, većina glumaca je vakcinisana i revakcinisana. Oni koji nisu se testiraju. Znači, u pozorištima nije bilo ni jednog razloga da pozorišta ne radi. Ali ni jedno. Apsolutno, slažemo se. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Mi nastavljamo dalje.